Kakvi su ti utisci na kraju, evo sad kad si se vratio i kad možda kažem hladne glave da sagledaš sve to i da li si isplatio otići, da li je to stvarno ono što se kaže obećana zemlja u smislu da imaš platu 1.500 evra i da onda ti krene nekom sve bolje u životu? Pa nije obećano ni malo. Nije obećano ni malo, a opet možeš bolje da se sladiš nego ovdje. Tako da je to jedna poražavajuća okolnost, zato što malteški standard je visok, znači jako je skupa strana, jako je skupo sve, a zarade su malo, malo jačine. Tako da ljudi onda moraju da rade dopunske poslove i tako to. Ali opet im je bolje da ide, ako ne kampiraš, tako da... To je onaj deo ljudi koji nije mogao da se dokopa Nemačke, Švedske, bolje standarda, ali opet ja kažem, ti ljudi zaslužuju apsolutan naklon, zato što se bore za sebe, zato što žive tamo i jako su uticajni tamo i cenjeni. Znači, Maltezi cene Srbe, malo su i ljubomorni Srbe, znači što se osobni od njih, ali suštini iz onog iskustva volim. Naprimjer, ja... Ti se osjećao prihvaćeno, jesu se te gledali onako sa visine, kao recimo kad odeš u Nemačku, pa Švabe umeju onako malo da... I da ti komentarišu nešto i... Ne. Cenjen i poštovan. Znaš, još pogotovo ako prihvatiš da si u njihovoj zemlji i poštoviš njihove zakone i običaje, sasvim korektno. Imao se dosta prijatelja Malteza, jako su, malo su čuda narod, ali su dobri, generalno su dobri ljudi.